Nastavljamo naš jutarnji program. Milenko Jovanov, potpredsjednik SNS ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobro došli. Jovanov, ja sam proverila. Jovanov može biti u Zrenjaninu, može biti u Južnom Banatu. Ima i na drugim mestima, ali kod mene u Kikindi i Jovanov. Vi ste u pravu, to znate, pošto onaj ko nosi svoje ime i prezime, kažu kako oni kažu, to je ispravno. Pretpostavlja se da znamo kako se zovemo i prezime. Pa i to danas ne mora da znači, nije sigurno. E sad, velika je nedoumica ko će učestvovati na izborima, ko će bojkotovati, licitacija je ko radi za naprednjake, ko ne radi. Ko skriveno radi. Za svakog ko kaže nešto nenormalno, kaže mora da ga je neko platio da to kaže. Svaka politička stranka ima pravo da sama bira svoj put i da određuje kako će da se politički bori. Neko misli da je bolje da učestvuje, neko misli da je bolje da ne učestvuje. Ja samo mislim da mi danas prisustvujemo jednom novom fenomenu na srpskoj političkoj sceni, a to je da poteze političke nekih stranaka faktički određuje Twitter zajednice, određuju društvene mreže i tamo neki ljudi sakriveni iza tuđih imena i slika svojim nekim komentarima upravljaju njihovim postupcima. Kako će se to završiti po njih, to će oni sami da vide. Čini mi se da je Napoleon rekao kad vidiš svog neprijatelja da greši, nemoj ga u tome sprečavati. Tako da mislim da u tom smislu i Srpska napredna stranka treba se ponašati. Vi podržavate što ja podržavam to uđe, to bolje. Ja podržavam od sve srca da se oni polupaju do kraja. I to će biti blagotvorno za srpsku političku scenu. Ali kad prostaš neku razumnu izjavu, pojavljuju se i razumnih izjava. Šapić govori da se njemu sviđa šta se radi u Beogradu i ako nema kontakt sa gradskom vlašću, on kao predsjednik opštine Novi Beograd. Da li vas to zbuni? Vama je opasno svaki glas razuma koji se pojavlja u opoziciji, mada ga malo ima. Nije opasnost, ali za Srpsku naprednu stranku može neko i baš. Da, su teži protivnici, to je ono čemu je predsjednik stranke govorio. Dakle, na ovim izborima ovi ljudi koji kažu da neće da učestvuju, znači Đilas, Jeremić i Obradović i ta ekipa, oni ne mogu ni jedan jedini glas Srpske napredne stranke da otkinu i prevuku na svoju stranu. Dakle, mislim da čovjek koji bi se dvoumio između toga da glasa za Srpsku naprednu stranku, za Vučića ili Đilasa, otprilike kandidat za ustanovu zatvorenog tipa, jer to je toliko suprotno i različito da nešto čudno treba da vam se dešava u glavi da tu imate dilema. Da bi tu bilo dilema. Međutim, dešava se drugi problem, a to je da će učestvovati političke stranke, očigledno će učestvovati političke stranke koje ne vređaju Aleksandra Vučića, ne vređaju njegovu porodicu, ne vređaju pristalice Srpske napredne stranke, članove Srpske napredne stranke i u tom delu mi ćemo morati da se borimo da te birače zadržimo, da oni iz nekog svog razloga opuštanja, pre svega, u smislu, ovi će svakako pobediti, pa ajde što ne bi ovaj malo bio u Skupštini, to bude zanimljivo, glasati za neke ljude koji će možda negde moći da nam otkrivne neki glas. I to će biti u tom smislu čak i ozbiljniji zadatak za nas nego da se borimo protiv Đilasa i Obradovića koji su napravili kineski zid između naših birača i njih. I tu nema za Srpsku naprednu stranku nikakve opasnosti da bilo ko može da glasa za tu opciju. Da li si ti video neku alternativu i oko Kosova i oko rešavanja ekonomskih problema i oko evropskih integracija? Je li mogo to da se pročita ovim kampanjama koje se vode svakom? Do sada ja nisam zaista video ništa. I juče je neko, pojavi se tu i tamo i na tim društvenim mrežama neko ko napiše otprilike ok, kao jasno mi je šta govorite, ali dajte napišite, obraćajući se naravno opoziciji, pre svega delu opozicije okupljenom oko Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića, da vidimo šta su vaši planovi, dakle, odnosi prema Kosovo i Metohiji, Republici Srpskoj, ekonomiji, ali vi nemate odgovor na to pitanje. Nemate odgovor na to pitanje. Mada mislim da je to samo delimično tačno ovo što sam sad rekao i sam razmišljam da govorim. Dakle, oni su odgovore dali u vreme kada su mogli da odlučuju o tim pitanjima. Jednostavno, odgovor za Kosovo je to što je radio Vuk Jeremić postavljajući ono ludačko pitanje pred Međunarodnim sudom pravde i tražeći oni se danas ponašaju kao da je Kosovo druga država koja ih se ne tiče. Ne samo to, njih se ne tiče kako Kosovo, njih se ne tiče Kikinda ili Leskovac, njih se ne tiče ništa osim centra Beograda. Njih se ne tiče apsolutno ništa, njih ne dotiče apsolutno ništa. Dakle, njih ne zanima, oni ne poznaju Srbiju, ne žele ni da ju poznaju, ne žele da čuju. Juče se Đilas obraća
prosvetnim radnicima, lekarima, eto, to su divni ljudi, valjda hoće da se nametne za njihovog lidera. Pa šta ti, čoveče, znaš kako žive ti divni ljudi, ti koji si uzeo na račune svojih firmi i prebacio 619 miliona evra za 9 godina vlasti. Ti koji si prijavio imovinu 25 miliona evra. Pa šta ti znaš kako živi čovek koji nema, ne 25 miliona evra, nema 25 miliona dinara. Ti ćeš njega da predstavljaš. Koji ti njegov problem znaš i koji ti njegov problem umeš da rešiš? Mislim, to su grotesne stvari što mi doživljavamo situaciju. Ovo je, znači, Monty Python, ovo nije normalno što se kod nas dešava. Kako izgledaju razgovori vlast opozicija? Pa izgledaju tako što vi jednostavno sa jedne strane... Za sad su to tajni razgovori. Pa nisu tajni, zatvoreni su za javnost iz prostog razloga što je bilo želje. Šta je moglo da se vidi to? Ja nisam učestvovao. Ono što mogu da... Ajde, ne može ni neko da mi prepriča, jer je zabranjeno tim Chatham House-om, to je pravilo koje govori o tome da ono što je tamo pričano otprilike ostaje. Što se desi na FPN-u, ostaje u FPN-u. Dobro, ali izađu neki pa na konferenciju štampu daju izjave. Pa neko da, daju se neke opšte utisci. Ono što je do sada činjenica, to je da je osnovni, ključni, jedini zahtev Đilasa, Obradovića i Jeremića da se zauzmu RTS i REM. I mi smo im rekli što se RTS-a tiče, dakle, uzmete, poslijete koga god hoćete. Ako će Borko Stefanović da smenjuje Olju Kovačević, u redu, ali to valjda treba u kući da reši. Ali što se tiče REM-a, pazite, oni su kao glavno političko pitanje u Srbiji postavili REM. Vi danas, da izađete... Glasači ne znaju šta je. Ali građanima nije jasno šta je to u pitanju. Pa ljudi, neko bi možda pomislio da je REM ona grupa, možda bi pomislio da je to, drugi ne znaju, nemaju pravog pojma o čemu se tu radi. Šta je REM, ko je REM, šta ti ljudi radi... Ali, zašto je REM bitan? Zato što imamo televiziju N1, televiziju Nova, to su sve televizije iz Luksemburga. Znači, kad neko ode na tu televiziju, valjda ide u Luksemburg, jer to tako je predstavljeno. A jesu je malo pre si sami pomenuli da se na Twitteru odvija jedna vrsta političke scene, da je preseljena tamo. Da li to može biti opasno? Tu mi čitamo razne izjave, stavove, nekih ljudi koji možda i ne znamo ko su, s tim da su to pod raznim pseudonimima. Tako je, i iznose se neki stavovi, pa se pomisli u onom trenutku da li to većina misli, koliko to vas buni, koliko vi možete da se upravljate time šta se na Twitteru piše i govori na nivou... U naprednu stranku da ima svoje botove, da vi to organizate. Da, vi to pišete sami. To su mitovi i legende. Kad izađe najogavnija stvar iza predsjednika Vučića za naprednu stranku, onda odmah opozicionari daju izjave da ste vi to sami proti sebe pisali. Evo, ja moram da priznam, ja pratim se komentare na ovim vestima online i ako neko napiše svaka čast za trg jako lepo izgleda, komentari na to su istog trenutka da su to botovi, da vi to podržavate, da to niko drugi ne vidi, samo vi. Ima tu nekoliko stvari. Mislim, kompleksna tema, ja ću pokušati da u najkraće. Društvene mreže su omogućile nešto što u velikom delu naše prošlosti nije bila situacija. A to je da svako može da iznese mišljenje, svoje. Teško je ljudima bilo... I da se ne legitimiše. I da se i to tajno. Dakle, vi jednostavno nekad ste imali one... To su kao anonimna pisma. Što je nekad bilo, je. Da, ili prijave policiji, DB-u. Ili one... Nekad su bila ona pisma čitalaca u nekim novinama, ili su bile neke kontakt emisije, pa se neko javi, pa možda se predstavi kao pera, u stvari je laž. Evo, recimo, mi kao urednici novina u onoj ozbiljnoj Jugoslaviji, pravilo je bilo, kad dođe neko anonimno pismo, ako nije potpisano, ako ne stoji određena osoba iza toga, mi to nismo ni čitali, odmah bacao i koša. A sad je sve obrnuto. Na internetu sve iz koša, iz kante za otpad i izašlo. Sad, svi mi, smo imali negde u nekoj našoj prošlosti, u osnovnoj školi, u srednjoj školi, nekoga ko je tako bio nebitan, bio sa strane, možda čak, nažalost, bio i predmet nekih neslanih šala ili maltretiranje i tako dalje, što se, jel, sve to nešto kroz sad smo svi prošli, videli ili imali prilike da čujemo da su takve stvari dešavale. E sad, i taj neko je možda bio skrajnut celog života, nikog nije interesovalo šta on misli i tako dalje. Međutim, taj... Ničim se ni istakao, sam po sebi nije. Međutim, taj neko... Sad su svi u šansi. Dobija šansu danas da se njegovo mišljenje čuje. Tu se stvari okrenu za 180 stepeni. I sav njegov gnev, nezadovoljstvo. I to je sada suština. Vi tu količinu gneva koju možete da vidite na Twitteru, ja ne znam da li možete da vidite bilo gde. Ne, ali pošto ga ništa nije sramota, on se i ne legitimiše. Tako i nema razloga, možda piše šta hoće. I
Ali ipak one najogavnije pretnje, najogavnije uvrede koje su došle na račun i Aleksandra Vučića i njegove porodice su bile vrlo često potpisane. Dakle, Željko Veselinović, jedan od lidera, u tom trenutku predsedavajući koalicije Saveza Srbije pozivao na silovanje Ane Brnabić da se dovede obdareni afroamerikanac, kako je on govori i tako dalje. Vi danas imate ovog nekog lika koji je pretio i najogavnije vređao Bilju Ivković. Vređao Biljanu Ivković. Dakle, jednostavno, to je već otišlo. I šta je ono što je problem? Problem je u tome što vi danas imate jedno negativno takmičenje gde prostaci svojim nekim ludačkim tvitovima, mržnjom, podižu lestvicu, a onda ovi drugi preskaču i trude se da budu još gori od njih da bi bili interesantni. Popović kaže, neostvareni muškarci mi prete silovanje. Pa da, to je juče bilo, to je bi juče pisano i on je napisao otprilike Đilas, ne znam da li reče za Boška ili za koga već, i ja smo braća i mi sve delimo, pa ćemo tako i tebe da podeli. Mislim, to je toliko odvratno. Đilas je Bradović, da. To je toliko odvratno, to je toliko ogavno. I pazite, niko to nije osudio od njih. Niko od njih nije rekao, odričem se tog čoveka, odričem se ti tvitova, ne trebaš mi takav, ne možda bude ni u mojoj poslaničkoj grupi. Ništa, kuda ništa nije bilo, oni to podržavaju, oni se tome cerekaju, oni to vole. I zato se to i dešava. Na kraju krajeva, kad nisu onog Željka Veselinovića sklonili, pa što bi sad ovoga kažnjavali? To je jednostavno njihov način funkcionisanja. Ali recimo, ti ulaziš u polemike i u emisijama i imamo na YouTube onaj snima kad sa Borisom Novakovićem ulaziš u neki klinč u parlamentu Vojvodine. Nisam ja sam njim, on je ušao sa mnom. Čega, oko čega ste vi posvađali? Sad da raščistimo to. Nismo se mi posvađali, mi nismo ni prijatelji da bismo se svađali. Mi smo prosto ljudi koji se u isto vreme nađu na istom mestu. A to mesto je Skupština Vojvodine. Pa ništa, on je nosio neku nalepnicu i ja sam prolazio pored njega i video tu nalepnicu potpuno... Nisam gledao šta piše na nalepnici, nego mi se učinilo simpatičnim da mu kažem danas nalepnica, sutra na nogica. Pošto Bora Novaković neko protiv koga se vodi jedan krivični postupak zbog... On je bio... Isprovociran, naravno. Da, i on je to doživao mnogo strašno. Ja ovo čak ne smatram ni previše duhovitim, ni da Bog zna kakva uvreda i on je zbog toga prosto doživao pomračenje uma. On je uleteo, ima tu neke fotografije gde se vidi njegov pogled. To je iz današnje perspektive, ne znam da bi mu ponovo to rekao. Pa dobro, on imao i oko nekog kafića, ima sad suđenje. Pa ne, on je u tom periodu imao nekoliko uzastopnih agresivnih reakcija na tako neke situacije, tako da ja mislim da se on danas, na današnje vreme, ne snalazi. On je čovjek završio marksizam, on je profesor marksizma i u današnje vreme jednostavno se osjeća ko prase u Teheranu. Dobro, bio je kandidat Demokratske stranke za gradonačelnika. Pa bio on je direktor Ziga i predsjednik poslaničke grupe Demokratske stranke u Skupštini Vojvodine. On je njihov funkcionar pa je otišao kod Vuka Jeremića i tako dalje. Sad je on faktički prvi čovjek Jeremićeve stranke za Vojvodinu. Tako je. Tako da, otprilike... To mu i sa druge strane ni na koji način ne pomaže da malo smanji doživlje, što bi rekli. Ali ono ovih dana što nas je također zaintrigiralo i najave i predsjednika Vučića da će biti razne smene u samoj stranci, postavlja se pitanje da li će biti neki mlađi, novi, nepoznati. Svi ministri biće smenjeni osim jednog. Osim jednog, šta god to da značilo. Nisu svi. Da li je toliki haos kod vas kao onaj koji mi možemo pročitati i pomisliti šta se dešava? Da li su to neka nova lica za koje mi ne znamo? Ne, nego se dešava nešto novo na srpskoj političkoj sceni. A to je da Srpska napredna stranka želi da promeni jedan princip koji je kod nas u Srbiji otprilike u 90-ih, vi to i bolje znate nego ja, to je otprilike ko zasedne, to nema. Do kraja života će da sedi na toj fotelji i u toj fotelji. Svaki izborni rezultat je uspeh. Šta god uradio, ako je 5% uspeh, ako je 15% uspeh. Imamo sad situaciju da su uhapšeni gradonačelnici, predsjednici opština koji su iz Srpske napredne stranke. Da, to se nije dešavalo ranije iz prostog razloga što je bila ona varijanta ruka ruku mije i ono, kako su to Amerikanci govorili, jeste bitanga, ali je naša bitanga. I ono, pusti ga, neka radi šta hoće. I da to može da se obije na glasače. Ljudi su ogorčeni zbog toga. U Srpskoj naprednoj stranci se gleda da li si ti prekršio zakon ili ga nisi prekršio. One koje ga prekriši, taj će da odgovara. I nikada niste čuli nikoga iz Srpske napredne stranke da je izašao i rekao, evo, to je politički progon. Vi ste imali neke benigne političke pojave koje su zbog ozbiljnih prekršaja ili krivičnih dela bili privođeni, e, progone me politički. Drugo, oni sami ne znaju šta hoće. Kada im kažete da su lopovi, da su krali, da su otimali, oni kažu, a što nas ne hapsite? I onda policija počne da radi svoj posao, tužila što radi svoj posao, krenu istrage, e, sad je politički progon. Pa je li politički progon ili nije politički progon? Malo je politički progon, malo nije politički progon. A onda kaže, vi hapsite vaše da bi hapsili naše.
Pa šta god uradite ne valja, tako da nema. Ali da se vratim ja na ovo pitanje vezano za stranku. Dakle, mi hoćemo da promenimo taj princip da ko jednom zasedne, tu je do kraja života. I ta promena jeste važna, donosi novu energiju, donosi veći aktivizam. I s druge strane, Srpska napredna stranka je stranka od 700.000 članova. Ljudi zaslužuju šansu. Veliki broj ljudi ima koji nisu dobili šansu da pokažu šta znaju. Nazire smena generacija. Mislim da to ide i prirodno. I postepeno. Ali ćemo malo i... Veći izbor potpredsjednika... Pa da, to je već pre 4 godine. Da, nismo ni mi više baš u onim godinama koje smo bili. Bilo je iznenađenje kad Marija Obradović i ti kad ste postali potpredsjednik. Pa jeste, posebno za mene. Za Mariju i ne. Marija je tu od osnivanja. Ja sam bio član stranke, ja sam u stranku došao faktički godinu dana pre izbora za mesto potpredsjednika. To je i za mene bilo ogromno iznenađenje. Mogu misliti kako je bilo član. Čekaj, za godinu dana si došao do potpredsjednika? Pa dobro, nije to baš tako bilo. To je ogromno poverenje i lična odluka Aleksandra Vučića. Dakle, on je to predložio i prosto da nije on predložio, ja bih mogao da dubim na glavi. Niko me nije ni znao kako da budem potpredsjednik stranke. Ali zato sam izuzetno zahvalan. Je to izuzetno ljubomoru među stari članovi? I da jeste, to je ljudski. I stvarno ne mogu apsolutno nikome ništa da zamerim. I da jeste, to je ljudski. Mislim, neko je tu bio i pre mene i radio. Ti neko nešto rekao? Pa naravno da nije. Ali bez obzira na to, prosto, kako da kažem, nikome ja tu ništa, čak i da jeste, nikome ništa ne zameram. Jedino što sam se trudio i što se trudim i trudit ću se dok god sam na toj poziciji da opravdam to poverenje, pre svega zbog Aleksandra Vučića, jer bi za mene bio poraz i ja ne bih mogao da podnesem to, da njemu neko kaže, aha, eno ti ga, on je tvoj, što si ga tamo postoji, vidi šta je uradio. Ali ti si predstavljen kao mladi lav Srpske napredne stranke, znači i bit će verovatno još ljudi tvoje generacije. Pa ima i moje generacije, ima sad već i novi generacija. To je prosto proces koji mora da se dešava, jer u protivnom vi idete u stagnaciju, posle toga krećete nazad i propada organizacija. Mi često pitamo i kada razgovaramo i sa raznim stručnicima, analitičarima, da li vide neko novo lice, nekog novog lidera, neke stranke koji može biti, sigurno postoji, ako ste rekli da 700.000 ja ću vam reći jednu stvar. U Srpskoj naprednoj stranci, izvinite, prekinuo sam se, ali razumeli sam pitanje. U Srpskoj naprednoj stranci ima više mladih, obrazovanih, pametnih ljudi nego što ovi koji nas pozivaju da smo glupi sendvičari, krezubi, botovi, ne znam nija šta, imaju glas. A mi se napravili spot sa sendvičem. Pa jesmo, zato što ne vidim ja šta je tu sporno da jedemo sendviče. Šta mislim, oni nikad nisu jeli sendviče, verovatno, pa sad ne znam. Šta oni jedu? Dakle, ono što je tu poenta, to je da tim ljudima treba omogućiti da pokažu to što znaju. Naravno, neko će da uspe, neko neće. Neko će da pokaže, neko neće. Ali vi ako mu ne date da on istrči na teren, nikada nećete znati šta može da uradi. I u tom smislu je ova najava veoma bitna. Bitna je za srpsku političku scenu, jer ako se to ne uspostavi, onda ćemo imati jednu... Kao što ovo što imate na ovoj političkoj sceni opozicione, vi jednostavno imate ljude koji su tu desetinama godina. I oni ne dozvoljavaju nikom novom da se pojave. Nema nikoga, ko malo kukurik na onoga sklone i kraj priče da ne postoji, zato što će njihova pozicija da bude ugrožena. I to u Srpskoj naprednoj stranci nije tako i ponosan sam zbog toga. A na srpskom političkom spektru pojavi se Preletačević kao osveženje i to... Dobro, to je antipolitika i to je neki trend u svetu, opet zahvaljujući društvenim mrežama i tako da. Ali i Saša Janković, i Radulović... I to je antipolitika. Da, to su... Pa ne znam kako bi nazvao čovjeka koji uzme megafon i govori dere se na vrata. Ili ko što je radio Saša Janković. Ili Radulović koji donese skupštinu i podigne noge u skupštini, donese gitaru, podigne noge na onu stolicu i tambure i peva. Mislim, kako to nazvao? I se zna gdje su ti ljudi? Pa ne znam, ne vodim ja nešto računa o njima. Valjda ima ko je zadužen za to. U smislu... A valjda sami sad kao primjer. Nekad je legitimno, nekad neko probao, nije uspeo i povukao se. Po njihovom ponašanju, njihovo ponašanje mi govori da stvarno postoji neko, da trebalo bi da postoji neko ko vodi računa o njima, gde su, šta rade, da li se javljaju redovno i tako dalje. Mislim, pošto stvarno mi to nije baš normalno. A je očekuješ takve antipolitičke pokrete? Toga će biti, ali na nama je... Sad ovaj trend da glumci ulaze u politiku, Zelenski izabran u Ukrajini, Šarec u Sloveniji. Da, veliki je tu problem što naš narod to sve lepo objasnio i ona izreka, videla žaba da se konj potkiva pa je ona digla nogu.
pokušava nešto što se desilo negde da u Srbiju prenese, ne vodeći pritom računa o opštem političkom ambijentu, klimi u Srbiji, načinu na koji funkcioniše politika u Srbiji itd. Dakle, nisam siguran da će toga biti u onoj meri u kojoj se dešava u nekim drugim zemljama, ali nisam siguran i da ćemo moći da se od toga odbranimo. Na nama je obaveza da objasnimo ljudima da politika nije šala i nije zezanje. Ali evo, među glumcima udario brat na brata, kum na kuma. Sad se ne treba da se, treba da budu izbori za glumca političara. Tu će biti uzbudljivije nego političar na glumu. Pa ne znam, ja ne znam kako bi se ponašali glumci kada bi se ja pojavio na predstavi i počeo da se derem, šta ti radiš tamo, zašto tako glumi, zašto nisi ovako. Mislim, kad može svako sve da radi, pa što onda... Jer oni mogu da igraju razne uloge, pa i uloge političara. Pa da, samo što je problem u tome što narod osjeti kad vi glumite, a kad govorite iz srca. I kad stvarno brinete o njemu, a kad glumite da brinete o njemu. I kad stvarno vodite računa o tome šta je interes Srbije, a kad i ne znate šta je interes Srbije, nego vam niko nije napisao tekst. Šta je problem sa ovim našim glumcima u politici? Oni su navikli da čitaju tekstove ili da nauče tekstove na pamet. Problem je što nekad treba da kažete nešto što je u vašoj glavi. Onda čitamo na internetu. A onda pročitate. Razne gadosti. Psovke, pišanje po grobovima, psovanje majke i tako dalje. Tako da kad neko bez napisanog teksta ne može da kaže ništa, a da ne spomene psovku, to onda teško da može da dovede do nečega. Znači, mora u policiji glumci da imaju scenariste. I dobre dramaturgije. Bilo bi im bolje, da. Vjerojatno bi bili uspešni. Ali sam ja zadovoljan i ovako kako funkcionišu. Ništa ja to ne bi menio ako se tiče naše opozicije. Ne smetaju ništa. Ne da ne smetaju, nego su zaista da smo mi neke stvari birali. Ja verujem da bismo negde omanuli, pogrešili, da bismo nešto napravili da bude za njih bolje. Mnogi cinici kažu da ste vi birali ovu opoziciju. Da, i tu postoje teorije zavere, to mi je jasno. Cinični su cinični, ali koliko vidim, oni zaista, sad šalu na stranu, prave problem državi Srbiji, jer bez ozbiljne opozicije jedan politički sistem kao da onako šanta na jednu nogu. Jednostavno, vi morate da imate celu tu političku scenu da bi mogla da... I moramo već na političkoj sceni da imamo neke manjinske ideje koje će nekad biti vladajuće u Srbiji za 10 godina. Tako je uvek bio. Tako je, ali problem u tome što vi nemate ideje. Šta je ideja? Dajte mi REM da ja legalizujem N1, Novu i, ne znam, Sport klub kanal. To je ideja. Kako je to politička ideja? Na izbore izlazite sa pravim idejama, pripremljeno sve unapred, dakle sve ovo što čitamo ima istine, ali samo u smeru ka bolje. Mi ćemo na izbore izaći sa onim šta smo uradili. Mislim da tu možemo da podnesemo zaista jedan obiman izveštaj građanima, jer ubeđen sam da nema mesta u Srbiji, nema kraja u Srbiji gde ništa nije urađeno. Dakle, svugde je nešto. Da li je negde fabrika, negde put, negde sportska hala, evo sada i ovi stadioni će da se radi. Dakle, nema kraja gde nešto nije urađeno. A sa druge strane ćemo pokazati ono šta ćemo da radimo u narednom periodu. A ovo što smo radili nam daje osnovu i legitimitet da pričamo o onome što ćemo raditi. Jer kada dođe Dragan Đilas ili Vuk Jeremić i kaže ja ću kada budem bio vlast da uradim to i to, a vi ga logično pitate pa što nisi uradio? Šta te to sprečavalo? Ko te je sprečavao? I stvarno treba pitati, pošto ste tako genijalni, pošto imate genijalne ideje, ko je vas sprečavao da to sve sprovedete? Dakle, ko je taj? Je li to bio Boris Tadić? Je li to bio Dragan Šutanovac? Je li to bio neki drugi funkcioner Demokratske stranke koji je tebe sprečio da ti rešiš pitanje, ne znam, autoputa, da napraviš autoput, da kreneš u izgradnju Moravskog koridora? Ko te je to sprečavao? Gospodine Jovanov, hvala najlepše. Hvala. Hvala vama. Kako se kaže tačno? Jovanov. Tako je, apsolutno. Ne može Jovanov. Zapamtila se. Ne svađam se, ali mi ne prije uhu. Da, dobro. Hvala najlepše. Hvala vam. Nastavljamo dalje.